Dobro jutro i dobro nam došli u utorak. Kažu da je utorak najproduktivniji dan u nedelji. Meteorolozi najavljuju nešto toplije vreme. Narednih dana temperatura će ići i do 13 stepeni. A za naredna 3 sata, ukoliko budete sa nama, mi vam najavljujemo zanimljive teme, vesti, dobru muziku i jako zanimljive goste. Međutim, hajde da odmah saznamo i detalje vezane za vremensku prognozu. Kako će biti do kraja dana i kako će biti sutra, to će nam sada dati još manji. Ovako optimističan nalaz nije zabeležen ni u jednom od prethodnih 5 ciklusa istraživanja. Ovo je komentar koji je dao Marko Blagojević iz CESID-a. Tema koju smo izdvojili iz današnjeg Informera je priča o raskoraku po pisanju ovog lista između statističke vrednosti. Da li je posao na prvom mestu ili možda postoji neke druge oblasti njihovog života koje mogu zauzeti prvo mesto u odnosu na posao? Ili nekako... Dobro jutro i dobro nam došli u jutarnji program. Ugnezdila nam se nekako ova sreda između završetka najdužeg i početka najkraćeg meseca u godini. Za januar kažemo da je najduži i tako nam se uvek čini zbog novčanika koji se tanje u ovom mesecu, ali bilo kako bilo, pregurali smo ga nekako. Čak ni zima do sada nije bila tako ozbiljna, vidjet ćemo kako ćemo proći u februaru. U mesecu kada domaćini obilaze vinograde, kada voćari orezuju svoje voćnjake, a ratari gledaju u pšenicu. Da zanemarimo ono ostalo, ovaj januar, a posebno jučerašnji dan će pamtiti 66... I tema koju smo izdvojili iz današnjeg Informera, nemar nadležnih koji bi mogao skupo da nas košta, Srbija u Evropi. Pančevo još od 2002. godine pomaže novčano sve porodice koje dobiju trojke. Roditeljima je svaka pomoć dobrodošla, a mali znak pažnje i prijem u gradskoj kući, kažu... Radio i Dragan i Nataša su sa nama. Dobro jutro. Apsolimo. Majo, mi smo... Jutro, hvala vama na pozivu. Hajde prvo da krenemo sa ovim normama za ponašanje u Skupštini koje bi trebalo da budu definisane do proleća, ako se ne varam. Reč je o kodeksu, reč je o nečemu što je novo u našoj Skupštini. Šta će sve podrazumevati primjena kodeksa? Ugovorilo i prilikom usvajanja zakona o javnim preduzećima. Unije, drugi kažu, Evropu su svodili na politiku. Treći kažu, važno je da dobijemo datum. Četvrti pričaju o tome kako je i to pokazatelj toga kako su naši građani, na primer, loše reagovali na neke stvari koje su na odluku Haškog tribunala, na neke stvari dakle, koje su stizale iz Evropske unije tokom kraja prethodne godine. Šta vi kažete na to? Meni zaista je li ovaj podatak negde? Nije vam iznenađenje? Meni zaista to nije iznenađenje. Podsjetio bih vas na mnogobrojne najave koje smo preživeli od 2000. godine. Mi sada idemo do Kruševca i u izveštaju najpre govorimo o vaspitno-popravnom domu. U našem studiju je Dragoslav Gogić. Dragoslave, koliko se pažnje poklanja obrazovanju u vaspitno-popravnom domu? Dobro jutro i dobro nam došli u nastavak jutarnjeg programa. Idemo odmah do... Da mi se svidelo jako. Pojavilo, dopalo im se i onda se pojavilo i ovde interesovanje, pa sam neko ostio neku vrstu obaveze da to eto ponovo uprizorimo ovde i u našem... Hajde prvo da kažemo par reči o samoj monodrami. Dakle, ona je nastala na jednom delu knjige. Koliko je to neobično u stvari da se radi tako jedan isečak, nešto što je vama... Pa jeste, inače je... I to priznanje, Srebrni vitez u Rusiji. Pa to je... Srebrni vitez je bio pre dve godine tada kada sam učestvovao, kada je predstavljeno. Ovde kod nas, u Beogradu, počela je da pada slaba kiša. Da čujemo vremensku prognozu za danas i za narednih par dana. Jutro. Hvala što ste nam došli u jutarnji program. Hvala što ste me zvali. Dobro, imamo dve lepe stvari da najavimo. Prvo je koncert, a drugo pustit ćemo spot za novu pesmu. Hoćemo da pričamo. EP je album sa 4 pesme koje vi imate. Da, to je zapravo ono, jedan pomalo zaboravljen. Vidjet ćemo mi svakako za par minuta ceo spot i onda ćemo da čujemo i pesmu. Međutim, da pomenemo malo tih proteklih 10 godina, zato što negde dugo ste u ovom poslu, ime vam se jako do... Da, uželao sam se na neki način, šta ja znam to. Sad jeste malo to usporava, Beč, Beograd, sad i u Zagrebi u toj igri, očigledno. Sad bit će nam još zanimljivije da vidimo. Hvala Vlado mnogo na gostovanju. Hvala i vam. I ovo je bilo sve od nas za ovo izdanje jutarnjeg programa. Verujem da smo vas propisno raznežili sa ovom pesmom. Nataša je sutra sa vama. Ja vam želim lep dan, iako možda ne izgleda idealno kada je vreme u pitanju. Prijatno!